Koraćeva otkrila najveću tajnu iz svog i Davidovog kreveta. Matora razrogačila oči od šoka. On nije normalan. Ana Korać i Jovana Tomić Matora rane jutarnje sate provele su razgovarajući u krevetu o Davidu, ali i problemima u vezi. Matora je tada iskoristila priliku da proveri sa svojom cimerkom da li se čarke javljaju zbog manjka strasti i ne sluteći koliku tajnu će joj Koraćeva otkriti, a i da ne trepne. Naime, ona i njen momak, otkako je kročio u Belu kuću zadruge, svako veče imaju intimne odnose, te Ana taj segment njihove veze i ne dovodi u pitanje. Matora je ostala zgranuta, jer je bila sigurna da se to među njima skoro pa nikad i ne dešava u realitiju. Bila je šokirana njihovom suptilnošću. A što je tebi problem da imaš seks u tuš kabini? Pitala je Matora. Mi se jebemo svaki dan. Otkako je ušao, otkrila je Ana. Molim, jel ti mene zajebavaš? Pa ja sam mislila da vi niste imali uopšte odnose. Cimnula se Jovana. Sad ću ti reći tačno. Ne znam, maksimalno 4-5 dana da nismo. Kad god smo se kupali zajedno, mi smo imali seks. On bi svako večer da ima seks, objašnjavala je Koraćeva. Onda on nije normalan, dodala je Matora i dalje šokirana.